Putbalerke Pirotskog jedinstva obeležile su ovu jesen sjajnim rezultatima. Mlada ekipa je u Razvojnoj ligi Jug podelila prvo mesto sa Niškim Radničkim, dok su vice šampionke Jeseni druge lige Jug i za Majdanpeka. Sami podaci da smo na deobi prvog mesta u Razvojnoj ligi, a da smo u drugoj ligi na drugom mestu, su jedna jako dobra stvar. Podaci da smo dali u obe lige 110 golova primili samo 12 je još veći fascinantan podatak. Pohvalio bi naše golmane Gagu i, i Mariju Georgijev. Pohvalio bi zadnju liniju Ninu kao kapitena koja nosi jedan veliki teret. I pohvalio bi Popović Milicu koja je od tih 110 dala 40 golova. Kapiten Nina Vasov naglašava da su uvek verovala u sebe, a da su za dobre rezultate zaslužni vredan rad i atmosfera u ekipi. Uvijek smo bili optimisti, uvijek smo se nadali, uvek trebamo imati malo nade i znali smo da možemo to postići, znali smo da možemo doći do vrha tabele i to smo i ostvarili. Zaista ste vredno radili? Naravno, uz sve treninge za koje su zaslužni uh, trener Miladin i trener Miloš, uh, zahvalne smo im i mi nadamo se da ćemo u budući još više raditi, da ćemo postizati sve bolje rezultate ti si kapiten, da li ti devojke slušaju? Mi smo kao porodice, nekad nemamo neko ko je najbitnije, uvijek sve međusobno podržavamo i sva, svako ima pravo da da svoje mišljenje i ja uvijek to cenim i uopšte nam to nije problem uz predsednika Vučića, trenera Miladinovića, treba pohvaliti i angažovanje svih članova uprave. Sportski direktor Maja Ivano Vasov učinila je mnogo da privuči i devojčice iz okruženja u klub. S ciljem popularizacije ženskog futbala jedna prvenstvena utakmica već je odigrana u Dimitrovgradu. Uz to ženski futbalski klub jedinstvo je jedini klub u Pirotu koji u ekipnim sportovima ima reprezentativca. To je Anastasija Ćirić. Blistala je u reprezentaciji do 17 godina. Pored lokalne samuprave, sportskog centra Pirot, Komunalca, klub ima i podršku Saveza. Kao nagrada za dobre rezultate stigo je poziv za učešće na međunarodnom turniru u Crnoj gori. Organizator turnira je Breznica iz Pljevlje. Učestvuju ekipe iz celog regiona, iz Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Bosne, Srbije i Crne gore. I drago nam je što ćemo moći da se odmerimo sa najboljima u regionu. Turnir u Crnoj Gori na programu je 8. i 9. decembra. Posle toga u ženskom futbolskom klubu jedinstvo usmerit će sve snage na zimske pripreme kako bi ekipa što spremnije dočekala prolećne borbe.